Dobroveče, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde živjeli u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije Medijske kuće CETA. Moje ime je Dejan Petec Zlatanović. S nama je novinar i urednik Balkan Infa, Teša Tišanović. Pomoz Bog, Teša. Bog ti pomogu, Dejane. Eto, drago mi je da sam opet tu kod tebe posle godinu, dve. Vidim, umeđu vremenu je tvoja produkcija Centar dostigla jedan zavidan nivo. Tako da, eto, želeo bih da čestitam na uspešnom radu. Hvala. I tebi želim da čestitam na uspešnom radu. Vidim da ideš i po inostranstvu. Pa idem, trudim se. Evo, koliko mi prilike dopuštaju, trudim se da odem po inostranstvu. Ja sam hteo s tobom sad da koncipiram malo drugačiju emisiju, da ne bude klasičan intervju, jer prošli put kad smo zajednički radili emisiju pred onim predsjedničkim izborima, ispalo je da smo prognozirali rezultate bolje nego marketinška agencija. E, bili smo dobri. Bili smo dobri. Neka pogledaju gledalci. To je jedan od prvih intervjua ili debata što smo radili i pogađali smo u postotak. Pa sam mislio da sad prognoziramo, pokušamo svaku stranku koja je relevantna donekle na ovom političkom miljeu Srbije, da šta će biti s njom u narednih dana. Može, to zvuči kao dobra ideja. Jer niko nije to da vidimo, možda opet pogodimo, pa onda sledeće godine svate političke stranke, šta će i marketinške agencije. Tu smo nek nas dvojica. Nek dođu kod nas, ne, evo malo, pa se posavetuju, što da ne. Ajde da krenemo od Čede. Od LDP-a... Čeda je jako zanimljiv fenomen, zato što je Čeda... Mnogi od nas će se začuditi kad čuju ovu izjavu, ali Čeda je osoba koja je nekad uspevala sama da pređe cenzus. Kao LDP. To je danas nezamislivo, jer LDP je danas svedena na marginalnu stranku, ali nekada su oni bili dosta jaki. Njima je problem napravilo više stvari. Prva stvar, sama ličnost Čedomira Jovanovića je dosta okaljana, ne samo sad kolaboracijom s aktualnim režimom, nego oni imate neke repove kriminalne iz prošlosti, vezane za taj zemunski klan, za celu tu priču. I dosta je bio autoritaran u stranci. Dosta ljudi koji su hteli da pomognu toj njegovoj ideji, s kojim se ja recimo ne slažem, ali toj ideji da pomognu, on je oterao jer on teo da pravi stranku po Führer principu. Ja i samo ja. Liberal da pravi desničarsku stranku. Pa ono, ustrojeno ono autoritarno. Ja sam vođa. Vi se ništa ne pitate, vi ste nebitni, ovo je Čedina stranka. E sad šta je stvar? Problem Čedi je što to njegovo biračko telo na koje on puca je uglavnom trenutno opoziciono. I trenutno to biračko telo ne voli Vučića, a on se svo vreme podmeće za neku saradnju sa Vučićem i onda jednostavno ne može da prođe tu. Šta misliš, zašto se podmeće? Interes ili... A ja mislim da tu ima neki finansijski interes koji je ispod svega toga, koji nema veze s politikom. Verovatno oni njegovi poslovi, da li ona Fidelinka, da li nešto od toga. I da su njima se poklopili interesi na nekom ekonomskom planu. Da nije to klasično da Vučić kešira Čedu. Nego da verovatno ima neke poslove koji ne bi prolazili, da vlast ne progledava prste. I onda njemu jednostavno odgovara da to bude tako, a i ne zaboravimo Čeda je uvijek bio eksponent zapadnih interesa, a Zapadu i odgovara i tekako Aleksandar Vučić i njegova sadašnja politika prema Kosovu, tako da i tu treba tražiti deo razloga zašto je Čeda Jovanović za Vučića. Također, to biračko telo je malo nestabilno. U kom smislu? Oni vole, sećamo se 2012. dosta je među njima bilo belih listića. Da. Pa je onda... Ko je bio njima sljedeći? Pa su onda se razmišljali da li da glasaju za onog Tadića ili za DS. Pa su onda bili za Radulovića jedno vrijeme. Pa da. Su onda bili za Jankovića i Belog. Sad će naći nekog drugoga, vjerojatno Sergeja Trifunovića. A zašto Sergeja? Za nije Sergej sa onom izjemom u Novom Sadu? E, jeste, vrlo je nacionalno. U nacionalno biračko telo. A ono što hoću kažem, oni su vrlo nestabilni. Oni glasaju za političara jedan ciklus, dva ciklusa i posle toga im dosadi. Oni isfuraju, ulično rečeno, tog političara i treba im neko novo lice. Tako se i Čeda umeđu vremenu potrošio, naravno svojim ponašanjem i svojim kooperacijom sa Vučićem je doprineo tome i trenutno je on na zarez 0,00%. Mislim, njega će trpati jednom kad budu izbori u neku koaliciju, vjerojatno sa Čankom, Vojvođanskom stranom. Ko će njega, ne obara on svakog ko ide s njim? Pa obara svakog, ali i Čanak je isti poput njega, tako da... Doći ćemo na Čanka. Da, uglavnom, ali šta je, u slučaju da opozicija bojkotuje izbore. Da bojkotuje izbore. I da odluči da neće da ide, a da Vučić raspiše izbore. Odjednom će se od Čede i takvih likova napraviti veliki opozicionari. I trudit će se neko da se izvuče izlaznost tako što će oni da glume opoziciju. Misliš da će da postoji LDP iduće godine?
Pa znaš kako, pitanje je da li sad postoji. To je dobro pitanje. Dobar je ti odgovor. Ne znam, ja mislim da je, osim što mu je Vučić ukrao ideologiju, definitivno ukrao, on mu je ukrao i ljude. Ja se iznenadim koliko je ljudi prešlo kod u SNS-u i da je taj ima problem, a jedan od razloga je to što je bio autoritativan. A okupljao je, ajde, ipak obrazovanije. Obrazovaniji svet je okupljao, nevezano to što se mi politički ne slažemo, ja sa njima, ali on je stvarno okupljao obrazovan svet. I nije mogao, takvim populacijom ne možeš da vladaš kao Šešelj što vlada svojom strankom. Da. Tako da ja mislim, pošto on sad nikome nije koristan, on je koristan samo da svađa, da dođu u emisiji kao Vuk Jeremić. E to, moje mišljenje da je on dobio dosta dobrih podataka, ajde da ne kažemo službi, pošto ja ne znam, ali neko ko je obavešten jako, da mu je turio podatke. Kako ti izgledao taj intervju Čeda Vuk Jeremić? Pa zanimljivo, onako, napeto. Mislim da je Vuk bio bolji, ali Čeda je bio opasan tu, kao i uvijek. Ne, ja sam se iznenadio. Bio opasan. On bio spremljen sa podacima. Spremljen bio. Vidi se da je vjerojatno ima neke prijatelje iz službi ili tako, ili od uvek imao. Dobro. Ali bio je spremljen. Da se nadovežim samo ja, tako da mislim da LDP je stranka koja iduće godine može da završi kao G17, da više ne postoji, da će biti finansijski teret i samo Čedi zbog dugova i sve ostalo i da će on biti samo neka vrsta lična. I se sjećaš ona Margaret Savović kada je bila kao ministarka, išla je neki 10 godina po emisijima, bila je zanimljiva i sve ostalo, ali ništa nije bila. Ali ne ste bi uradio na Čedinom mjestu, evo. Ja bi na Čedinom mjestu ugasio LDP. A ja mislim da će se... Ugasio, ali onda rebrendirao sebe. Napravio neki građanski pokret i našao neke te dokone intelektualce i onda stavio da sam ja jedan od lidera tog pokreta, novi vizualni identitet, novo ime, totalno ograđivanje od svega što je LDP bio i da se predstavi kao nova alternativa. Može to, ja mislim da ne može. Pa ja iskreno mislim isto da ne može, ali to mu je jedina neki prozor koji ima malo da reciklira sebe. Jedino što bi mogao, ono što je najzanimljivije, on bi prošao cenzus, na primjer, u Bosni i Hercegovini među Bošnjaci. Njega obožavaju Bošnjaci. Da, ti obožavaju ga i u Hrvatskoj, obožavaju ga sebe. Pa ništa, možda ako promeni adresu na Sarajevo, preregistruje se, tamo bi mogao da bude narodni poslanik bez problema. Oni bi njemu odmah dali i državljanstvo, i stan, i sve, samo da dođe da bude kod njih u politici. Ajde, sad kad smo sa Čedom, da njegov oponent, neko ko sad uzima njegovo biračko telo, nazovimo, to je Sergej i PSG, pokret Slobodnih građana. Je li to liberalna leva stranka ili su oni ipak polako postali, što ja kažem, populistička leva stranka, da to nije više liberalna. Pa meni se čini da dok je bio Saša Janković, definitivno je bila liberalna leva stranka, jer je Saša Janković ima takvu ideologiju. Međutim, Sergej je zaokrenuo taj pokret, pošto to čak nije ni stranka, jer još se oni nisu formirali u potpunosti da budu stranka, u nekom smeru populizma. A meni se to sviđa, na zašto? Jer ta liberalno nastrojeni ljudi u Srbiji. Oni su bili od 90-ih nekako miljenici sistema, ono, na nekim državnim jaslama. Država ih je volila, ali ih je gledala kao neki prozor ka zapadu. I oni jesu se bunili, ali su se najčešće bunili protiv srpskog nacionalizma, srpskog nacionalnog interesa, ali nikada nisu imali onu pravu antisistemsku priču. A meni se čini da Sergej hoće da pogura to u antisistemsku priču. A to je ono upravo što nam fali, jer sistem je u Srbiji itekako loš i da se ti ljudi koji jednostavno imaju neki bunt manje bune protiv nekih tradicija srpskog naroda, više bune protiv sistema, jer je sistem kriv za sve naše nedaće, uključujući i nedaće koje ta populacija doživljava. Svi imamo te iste probleme i sa izvršiteljima i sa bankama i slično, a meni se sviđa što tu kod njega vidim tu neku ipak populističku crtu i što ne mogu da kažem da je antisrbin. Mogu da kažem da se ne slažem s njegovim stajama, ali ne mogu da kažem po izjavama njegovim da vidim da je on u duši antisrbin. I to je nešto što mi se ipak sviđa. Ali ima ono Erino, hercegovačko era? Ima. Da voli da nekad i dalje... I voli da zajebava, voli malo egzibicionista i to provocira. Ali to je sve legitimno. Da, što ne. Mediji su jako, kako se zove, njega ocrnili. I ocrnili političare koji koriste takvu provokaciju. Ali provokacija je sasvim, dok vi ne kršite zakon, dok sve radite u skladu sa zakonom, znači dok nekoga ne bijete, ne maltreti, nekoga ne bijete, ne kradete nečiju imovinu, dok ne pozivate na terorizam, dok ne kršite nešto što je zakonski,
rečeno, vama su sva sredstva političke borbe dozvoljena. Čak i egzibicionizam, što da ne, pa ako birači to prepoznaju, prepoznaju ako ne. Ali ne treba reći kao da se politika u Srbiji snižava tako što, ne znam, ono, mislim, šta, Radulović je unosio gitaru u Skupštinu, ovaj Sergej nešto psuje na Twitteru, ovaj kaže ovo, ovaj ono, sve je to legitimno sredstvo političke borbe, sve dok je zakonito. A zna se šta je protiv zakona, protiv je da nekoga ubijete, protiv je da nekoga prebijete. A iz druge strane, o kakvom snižavanju nivoa politike u Srbiji govorimo kad su onakve, mislim, one onakve neke ličnosti na poslaničkim listama poput onog Marijana Rističevića, kad nam je Vulin ministar, to ne može gore da bude od toga. Kad nam je Željko Mitrović vlasnik jednog od najuticajnijih medija, čovjek koji ono, ja mu ne bi dao trafiku da vodi, on je čovjek, mislim, narkoman. Da, i on je jak ti je ovo izjava. Pa dobro, slobodno izvuci za naslov. Željko Mitrović je narkoman i ne bi mu dao trafiku da vodi. Da, ne, ajde, to možemo kao deo, ali ne. Zvezam se malo. Ma dobro, šarm. Ne, ali ispadne da Željko Mitrović sad čuva Beograđane od Čačani, tako je njegov... Pa jeste to tako stavio, ali, ali ja sam... Ja, ne, ja... kako se ti osjećaš da... Pa dobro, ja nisam ugled, ne, ali čas i ugled Srpske prestonice čuva jedan Željko Mitrović. Pa jeste malo smešno. Meni tužno, ako smo dotle došli. Meni je tužno jako, kako se zove. Ali pazi, to bi ja čak i razumeo. Da je taj čovjek dosledan, da je on recimo uvek bio za Vučića i on je u srcu za tu opciju. Nego on je za svaku vlast radio tako, sutra da dođe Đilas na vlast, on će truditi isto tako da piše da je Đilas najjači, da je ovo. Mislim, neće ga niko tolerisati jer ja mislim da je, ako padne ova vlast, on završio karijeru. Mislim da se sad duboko zamerio opoziciji i da je onim barem ljudima koji mrze Vučića, ili koji hoće da smene Vučića do ovde došao i mislim da ako dođe do smene vlasti, jer sve do sada mu je prolazilo, ali mogu da kažem da sve do sada nikada nije ulazio ovakav klinč. Bilo je to podržava Demokratsku stranku, podržava Slobu, podržava, pa se nekako prešalta. Međutim, sad je on do krvi, ono do kolena ušao sa opozicijom u rat, previše je tu bilo uvreda, psovki, vređanja, previše je bilo tih nekih kampanja preko medija da nekoga provlačite danima. Mislim da u slučaju da padne Vučić, da prva stvar koju će neka vlast hteti da uradi, ako dođe iko od opozicije sa vlasti, jeste nekako da ga zatvore. A verujem da je poslovanje Pinka takvo, da evo ja i ti koji nismo finansijski eksperti da vidimo papire, odmah bi našli 10 stvari da ga odmah zatvore i strpaju na robiju, jer on niti plaća porez, niti išta tamo legalno funkcioniše, ni zadnjih 20 godina. Tako da mislim da je on, ako sad Vučić padne, završio karijeru. Ako bi ikada Vučić pao. Samo ja da se vratim na Sergeja. Šta je fenomen sa Sergejem? Šta je donao po meni toj liberalnoj levici? Liberalna levica nikad nije imala čoveka koji mogu u narad da ide. Uvek su bili uštogljeni sa kravatom ili... I Čeda čak kad je bilo ono ženi me Čedo i tako dalje, sve ostalo. Opet i on nekom uskom... Imali su svoj geto, imali su granice, kao što mi na patriotskoj desnici isto smo da. U nekom getu, tako i ta liberalna levica stalno bila u nekom getu. A Sergej je uspio to za njih da probije taj okvir i da ih uvede u narod. A meni kao nekom koji je ajde s desne ili patriote, to malo i opasno. Zašto? Zato što on može neke teme s kojima možda se i ne slaži, ali koje su liberalne, vezano ono da socijalni centri za socijalni rad imaju primusvo u odnosu na roditelje kada je čuvanje dece u pitanju, znači porodično zakonodavstvo i sve ostalo, da ih provuče, jer će običan čovjek reći e, to je Sergej, neću ni da razmišljam o on. On je protiv Ane Brnabić, šta imam ja da razmišljam, a donosi se zakoni koji bi bili u korist, na primjer, takve stvari koje predstavlja Ana Brnabić. Tako da je on s jedne strane dobro što se te omekšao je taj jaz koji je veliki postoji između levice i desnice, gde nisu mogli ljudi da pričaju, da razgovaraju, živjeli smo kao da smo u nekom svjetskom ratu, pa imamo, oni su s jedne strane... Izvini što te prekidam, mislim da znam ko je tu dosta doprinio. Dosta su tom jazu doprineli određen niz tih nekih matorih drugosrbijanskih intelektualaca, onaj, ne znam, Filip David, ovi, jer oni su njima bukvalno glasnogovornici preko onog nagazina Vreme, preko svih tih časopisa. Misliš da je to bili finansijske koriste, su sa strane finansirani? Pa finansirani, ali oni su tu dosta zatrovali da ti treba sad da mrziš srpski narod, da
ne znam, da smatraš da ni treba Kosovo da bude nezavisno, jer će time Srbija da bude slobodnija i liberalnija. Pa šta, pogledajte šta je na Kosovu. Na Kosovu imate sve samo neliberalno društvo, imate jednu diktaturu. Ako volite kao takvo demokratsko liberalno društvo, vi ćete biti protiv nezavisnosti Kosova, jer ne želite takvu antidemokratsku kriminalnu tvorevinu. Ali ja mislim da su ti neke starije generacije tih nekih intelektualaca tu makar liberalnu klasu ljudi dosta zatrovali sa tim, jer su im samo gurali ta identitetska pitanja. A mislim da je glavni bio problem što nije dovoljno rađeno na onome gdje mogu i ljudi koji su konzervativnog nastrojenja i liberalnog da se slože. A to je vladavina prava, vladavina zakona, sloboda medija, slobodni izbori. To su neke stvari koje su zaista nama zajedničke, a na kojima ništa nije rađeno jer su stavljeni u taj neki identitetski rat. Međutim, to nije fenomen samo za Srbiju, to se svugdje radi. Ti imao to iskustvo. Ja sam imao ljude, ajde, te druge Srbije ili žute Srbije, kad sam ih ovdje dovodio. Oni su, neki su mi i priznali privatno, a neki, ali video, a drugima sam vidio u očima. U početku su imali gar, neki strah, sve ostalo, pa kad vide da se normalno, odnosno da je ovdje najnormalnije, kao što, da je atmosfera kao i kod njih, da su spuštali gar, da imaju velike predrasude, da je ta druga Srbija u smislu da smo mi neke alejaždaje koje ćemo sad, jedva čekamo ko šeše da ih skočimo. A problem je veliki što su nas mediji tako predstavljali, recimo, 10 godina. Pitam te, da li si ti imao to iskustvo? Pa nisam imao, uglavnom su bili fini, ali mediji... Ne, da si mi video strah, pazi, bili su svi fini, nego i neki strah sam ukočenost u početku video i onda kako ide emisija. Pa ima toga, imaju ljudi predrasude. Veliki problem su napravili pod jedan mediji koji su tako predstavljali, a s druge strane napravili su pa malo i te neke figure, ne bi sad da ih imenujem, da ne prozivam redom, koje su upravo takvim nastupom opravdavali stereotipe koje ti ljudi imaju o nacionalistima, o patriotama, koji se trudili da budu kao oni četnici iz Bulajićevih filmova. I bukvalno da potvrde svu propagandu protiv srpskog naroda, tako da a jedna i druga strana su radila na tome, ali mislim da je to definitivno neki jaz koji treba prevazići. I ja se slažem, makar da sedimo i da pričamo. Naravno, slažem, ne moramo ništa da se složimo. Da, svako će otići na sve. Ali činjenica da možemo da pričamo je dovoljna. A meni to krucijeno da bi napravili normalno društvo i državu. Slažem se, potrebno je dijalog. Da se čujemo, ne moramo... To ga fali, zato se meni recimo svidio taj duel između Čede i Vuka. Ne vezamo sad ko mi se tu više sviđa i sve, ali toga nedostaje recimo na srpskoj televiziji. Što se tiče Balkan Info, mjesto gdje radim i gdje pravim svoje emisije, mi smo pokušali takve duele da pravimo, međutim jako je teško, niko neće ni sa kim. A to i ja imam problem. Niko neće, ja zovem on, pa neću s tim, pa neću ako bude ovaj. Pa dovedite mi ovog, a to je neko ko znam da ne bi mi došao ni sam, a kamoli. I onda tako uvek, pa onda kad... Uvijek je tako, niko neće ni sa kim i iz tih razloga jako je teško praviti dijalog kod nas. Nadam se da će mlađe generacije da se opomenuti. Pa nadam se i ja da će se opomenuti. Aj sad oko prognoze, ja prognoziram da će ako službe, najveći neprijatelj po meni pokreta Slobodni građani i Sergiju će biti službe, kako naše unutrašnje, tako i spoljašnje. Vidimo, već mu smeštaju neke incidente. A ne samo to, nego sam imao moguće i Zapad ne voli ništa van kontrole. Da će moguće, otkud znamo mi sad tamo u Americi što sedi, možda stvarno se čovjek opušta i sve, ali ko zna, možda i da nije, ja meni se dešavalo, jer se tebi dešavalo kao da tek posle iz malog mozga shvatiš da je možda neko iz službe ti prišao nekim savjetima dobronamernim. Ne, nije mi se desilo, ono, kao, ali doduše ja imam malo tu privatnu karakteristiku, malo sam privatno previše flegmatičan i nedovoljno analiziram događaje. Tako da sigurno mi se desilo da me neko prišao, rekao savete, ali sam ja gledao pa neki čovjek nešto hoće da mi priča. A ne, ja i polu poznatih ljudi, pa i onda on me savjetao kao budi oprezni da ne bi izgubio ovo, budi oprezni jer nećeš dobiti ovo, pazi se, budi fleksibilni, on kao spusti loptu malo. Ja to odmah ne shvatim, ali kasnije. Dešava se. Ipak je ovo dosta gledan mediji i dosta je jak uticajnije, kako se zove. Pa dosta patriota ovo prati i generalno populacije, tako da verujem da se to dešava. Pa sam mislio da moguće i Sergiju na taj način možemo utiču na njega. Pa ne znam, to je... Službe spoljne i unutrašnje, i ako uspiju da prežive taj udar, da im nestanu, ne budu pod kontrolom. Ne mislim samo Sergij, nego i ljudi oko njega. I ljudi koji čine infrastrukturu. Onda ta stranka je stvarno ima šanse da dođe i do 10% po meni, jer će pokupiti dosta
na njegovu karizmu dosta onih neopredeljenih i belih listića koji su većito nezadovoljni. Kao oni koji su glasali za Preletačevića Belog. I tako, da. I Belog i sve ostalo, pokupit će dosta ne... Jer ja sam susreo, ne znam da li si ti susreo, ja sam čak i među žutom biračkim telom susreo ljudi koji kažu nek ovi odu, a da se ovi ne vrate. Ja mislim da drugi ne vrate. To je glavni problem koji postoji, a to je dobar deo birača Vučića. Glasa za Vučića zato što mrzi opoziciju. Ja sam pričao s tim babama, s tim dedama i oni, mnogi od njih, neki su od njih zaljubljeni od Vučića, dobro, veći deo njih. Ali dobar deo njih čak ne voli, čak će se složiti da ne valja Vučić i to, ali znači šta oni kažu? Kažu sljedeću rečenicu, a šta da, da mi dođe na vlast Živković, da mi dođe Šutanovac, da mi dođe ovi što su topili tenkove, što su privatizovali. Oni jako mrze Demokratsku stranku. I dobar deo birača SMS glasa za SMS zato što mrzi bilo šta što ima veze sa petooktobarcima, sa Demokratskom strankom, i njima se dodatno ta uliva, ta preko medija, ta mržnja prema Demokratskoj stranci. I